Ti vikni, drž ga. Pa onda... Ja ću da cvilim, pa ću da krenem ovaj... Pa onda ti vikni, drž ga, ja ću da srušim stolice i slično. Ajde. Da se smete. Što poležimo, jebote? Ma, pa nećeš koji kurac jer mora se čuje, jebote. Daj da nabijemo neki jasno kako što udaramo, bre. Bolje nego tebe. Ajde. Nemojte me! Ma daj, stani, lošo. Gaži bre, jebote, lošo, da čekaš. To napravio bez ulu da te ubije, bre. Ajde, Mina, ode ti taška. Čekaj, samo da izvadim te kjer. Čekaj, u nekom prvom planu šta se događa? Aj, drugom planu. Stani tamo. Tu. Da se nemoj mi se približavaš mikrofonu, da stojiš mi. Drž ga! Pa čut ti bre da završim. Pazi, ili dobro snimamo ili ne snimamo uopšte. Pa neče se. Slušaj, ti treba se dereš, te navičeš. Majke ti ga nabijem. Čekaj bre, čekaj, stani da čujem malo kako to zove. Ja mislim da to više njih povelo nego tebe. Ozbilj, zašto... Nemojte me ljudi! Nis. Sad ovaj, otvori, kad ona otvori vrata, počinjemo lakše. Ja počinjem. Odjednom si se iznervirao nešto, znaš? Ja ona, ne slušiš, ne ti, pa... Serija. Okej, ajde. Ja vičem, pusti me, rokajte me po ledima. Pusti, stani, bre! Stani! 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 O, nemoj! Stani, nemoj! Nemoj! Ajde vas uva, klikaj za njega. Stop, dobro. Ajmo dalje. Ajde ti još jedan puta pretuku, molim. Ajde. E, ajte me sam na stolicu pa da te bijem. Stani pizda ti ma... Sad ću ja da se zaletim tamo, a vi čepajte za mnom.